Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Denzitet 4. Za početak, opet da vas podsjetim da sam otvorio novi kanal pod nazivom Vilić zapisi. Link ka tom kanalu možete pronaći u opisu ovog videa i na glavnoj stranici kanala ovog koji pratite Denzitet 4 u gornjem desnom uglu naslova imate direktan link. Samo kliknete i to je to. Novi kanal Vilić zapisi, trudit ću se koliko je u mojoj moći da se svakodnevno emituje, to će biti zaista zapisi u trajanju od 2 do 5 minuta, maksimalno 6 i družit ćemo se mnogo češće i mnogo intenzivnije. Da počnemo sa ovom emisijom. Ona je nekako iznenada došla. Nisam očekivao. U pismu jednom koje sam dobio na mailu na ovom našem kanalu, jedan od gledalaca me potakao na razmišljanje i da se malo više u tu temu udubim. Ona se odnosi i vezana je za video pod nazivom Afere, gde sam se u jednom delu tog videa dotakao i afere takozvanog Mike Aleksića i njegove glumačke škole, rada sa decom i omladinom, izneo nekakav svoj osnovni stav u vezi svega toga. No, nisu to tako jednostavne stvari za priču. I naravno, mene interesuje, pre svega, ovo je politički kanal, interesuje me politički ugao gledanja na kompletnu tu situaciju i moram vam reći da i ja na neki način želim da budem, koliko je to moguće, čist pre svega pred samim sobom, da se ne ogrešimo nekoga. Nehotice može da se desi. O čemu se radi? Marina Rajević-Savić je u svom serijalu na Sputnjiku obavila razgovor sa suprugom Mike Aleksića, Biljana Mašić-Aleksić, ona se zove. Samo da vam kažem, ja zaista nisam znao ni za tu Biljanu, niti za tog Miku, sve dok ova afera u medijima nije izašla na svetlo dana. Emisija koju je Marina napravila je na mene ostavila zaista jedan dubok utisak. Pre svega moram vam reći da je Marina neko ko je među retkim preživelim novinarima i analitičarima u ovoj zemlji, koja je ostala svoja, koja je veoma čvrsto utemeljena u sistemu vrednosti koji proklamuje od početka svog rada. To je jedna izuzetna osoba. Zašto vam ovo govorim? Zato što u svetu u kojem je sve relativizovano i u kojem je sve banalizovano, u svetu u postmoderne, u svetu u kojem se izvode satanistički obredi, u svetu u kojem je svaka vrednost po sebi, bačena u blato i izjednačena sa vrednošću mediokriteta, u svetu u kojem više ništa nije sveto, Marina je ipak jedna ličnost za koju možemo reći da može predstavljati jednu tačku oslonca. A bez tačke oslonca svako od nas u ovom našem koordinatnom sistemu života ne može. Jer ako nema stajnu tačku, život gubi smisao. A ovde smo mi svi u osnovi
tragaoci za smislom, tragaoci za rešenjem i tragaoci za lepotom. Sva ova Božja tvorevina je lepa sama po sebi. A to što mi, ljudi, možemo od te lepote da napravimo i nakazu s vremena na vreme, nama na dušu. Da počnem. U jednom okruženju, u jednom ambijentu u kojem se vodi zaista rat protiv čovečanstva i vodi se rat protiv Srba, iako nam stalno spočitavaju da smo mi mali, da smo beznačajni, da smo maltene muva koju neko može da zgazi kako hoće i da s njom radi šta hoće, nije tako. Sve nam ukazuje da je naš značaj, naša uloga, naš položaj u ovom univerzumu jedan specifikum po sebi. I to moramo prvo u sebi osvestiti, to širiti dalje, biti ponosni na to ko smo i šta smo. Svi ovi gmazovi koji su se rasprostreli po planeti, sve ove ljudske spodobe nastale od ljudi koje su prešle na onu drugu stranu, one su i stvarne spodobe, one su stvarno oličenje zla u čoveku. Posle ove emisije Marinine zaista nisam ostao ravnodušan. I zato i želim da pre svega ja čiste duše u svemu tome ostanem. U toj emisiji gde sam pomenuo ovaj slučaj, rekao sam, na osnovu onoga što sam video, što sam uspio da pronađem na YouTube-u, da mi se metod razgradnje ličnosti, da bi se ona sklopila i formirala u željenom pravcu, lično ne sviđa i ne smatram ga humanim. On jeste efikasan. Taj metod se, na primer, primenjuje u zapadnim vojskama. Najpre u onim najsurovijim, na primer, Legija stranaca je možda najbolji primer, ili američki drill, američke vojske. Oni potpunosti, maltretiranjem, ponižavanjem, uništavanjem, razbijaju tu ličnost, to traje 6 meseci. Da bi posle toga je formirali kao vojnika ubicu. Čoveka koji će bez i malo zadrške, trunke razmišljanja pucati drugog čoveka. No i tu se javljaju problemi. Znam da sam gledao jednu veoma dobru emisiju, Amerikanci sami su je napravili, njihovi vojni psihijatri govore o tome da čovek koji je doveden u takvu situaciju ipak posle toga ima neku vrstu posttraumatskog sindroma, jer ono ljudsko koje se neminovno javi posle nekog zločina koji je neki vojnik napravio, a ti zločini zapadnih vojski su pravilo, a ne izuzetak, kod ljudi stvori kasnije traumu. Američka vojska, kao ni jedna druga vojska na svetu, nije uspela da pronađe lek za tako nešto. Kažem, to je ovaj najsuroviji način na koji se zloupotrebljava znanja, zloupotrebljavaju znanja iz psihijatrije. Taj slučaj tog drila imamo sa našom žandarmerijom. Do ogavnosti je dovedena obuka te žandarmerije. Gledao sam i to na YouTube. Ne mogu da verujem šta se dešava u zemlji Srbiji, šta rade sa ljudskim bićima.
razbiju ih totalno, unište ih kao ljude, formiraju kao žandare, daju mu pendrek u ruku i taj bez razmišljanja bije ljude na klupi. Bez razmišljanja njih 30 će da izgazi čoveka. Napravio sam vam ovu digresiju da bih vas uveo u to na koji način ja posmatram svet oko sebe. I u jednom trenutku sam, u onome što sam video na časovima tog Mike Aleksića, pomislio da primenjuje istu tu metodu. On nju i objektivno primenjuje, ali poenta je u onome ali. Šta je cilj tog njegovog metoda? U onome što smo mogli da vidimo u ovom intervjuu, cilj je pomoći čoveku da postane čovek. I to je jedna vrlo plemenita pobuda. To je zaista nešto čemu čovek mora odati, ako je iole objektivan, priznanje. Jer kao što lek može da ozdravi čoveka, tako lek može i da ubije čoveka. To nam je samo još jedan primer da u ovom svetu mora postojati odgovornost. Čovek ima tu sposobnost, ima tu datost da se igra sa drugim čovekom. Ima tu sposobnost i datost da se igra i sa samim sobom. I sve je zasnovano na božanskom principu ličnog izbora. Naravno, posledice koje iz toga proizađu, svako od nas nosi. Svako od nas je pravio greške u životu i pravi ih svaki dan. Ono što sam ja mogao da se uverim, jer da vam se vratim na početak, Marina Rajević Savić je za mene lično jedna od tački oslonaca. Jer ako sve u ovome svetu bacimo u blato, ako sve u ovom svetu relativizujemo, ako ne postoji nešto što je vrednost po sebi, naš život zaista gubi smisao. A sad, kako dolazi i zašto dolazi do svega ovoga do čega je ovaj čovek? I ne samo on, nego sudbine stotina, a izgleda i hiljada mladih koji su prošle za 40 godina njegovog rada kroz njegovu školu dovedena u pitanje. Ono sa čime sam lično veoma prijatno iznenađen, to su mlade i možda malo starije ličnosti koje su se pojavile u ovoj emisiji Marininoj, koje su svedočile o radu te škole. Sve su to zaista utemeljene, mlade, obrazovane, elokventne i veoma pristojne ličnosti. I ne treba biti doktor nikakvih nauka da se to na prvi pogled vidi. To je ta jedna pristojna, građanska Srbija, koja je po definiciji svoje uzvišenosti uvek tiha. U ovoj zemlji najglasnije su budale i idioti.
I te budale, i idioti, i korisni i beskorisni, su se popele na vrh društvene piramide. I odatle zrače svojom prostotom na sve nas. I zato imamo televizijske programe ovakve kakve imamo. Zato imamo jednu situaciju gde nam je narod polulud već, poluizbezumljen, doveden do prosjačkog štapa u tumaranju svakodnevnom kako da dočeka sutrašnji dan, da ne razmišlja ni o čemu, nego o golom preživljavanju, da sve ono što bi moglo da postane jedno izrastanje iz proseka, iz žabokrečine, bude u korenu sasečeno i dezavuisano. Ova afera koja je pokrenuta oko Mike Aleksića, kao što vidimo, valjda je i laiku jasno da je pokrenuta, da je to projekat i da je nečiji zli taj projekat pokrenuo. Sa kojim ciljem? Pa sa tim da sve ono što bi mogla postati eventualno okosnica, neka buduća elita ovoga društva, bilo bačeno u blato. U ovom društvu Marina Abramović, kako se predstavlja umjesto Č, je neko ko će da dobije pare za jednu satanističku predstavu, za jedan satanistički igrokaz. I o tome sam pričao u jednoj od svojih emisija. Vrednost je Marina Abramović umjesto Marine Rajević-Savić. Pa se onda saputnica takve jedne Marine Abramović, Biljana Đurović, Biljana Srbljanović, kako se zove, jedno ljudsko ništa, koja se u potpunosti potrudila da iz sebe iscedi i poslednju kap ljudskog javi da napadne emisiju Marine Savić. Mi živimo u takvom svetu. Mi živimo u jednom neverovatno naopakom svetu. Sve nam to ukazuje. Ne želim ja da, molim vas da me neko pogrešno razumeo. Ne plediram ja ni za kakav elitizam. Osim elitizma duha. To je ono što mene pobuđuje. To je ono što treba da bude jedan zrak koji se širi srpstvom. Jer mi to i jesmo. U našem DNK je zapisano plemstvo duha. Mi samo to treba da oslobodimo iz sebe. Ako čovek ima pravo, a ja sebi uzimam da imam to pravo, da po nekom unutrašnjem osjećaju, što se kaže po osjećaju srca idem, a za
osjećaj srca nisu potrebni dokaz. Treba samo osvestiti taj unutrašnji osjećaj. Čovek, Mika Aleksić, je razapet kao Isus Hrist. Jer tu vrstu razapinjanja nekakvih osnovnih postulata ljudskosti, nečije želje da pomogne drugom čoveku, je doživeo i Isus Hristos. I utoliko je i moja pobuda, i moja želja, ne da toliko pomognemo tom čoveku, da iz svega ovoga izađe, da izađe na jedan pravi i dostojanstveni ljudski način, koliko želim sve vas da upozorim da u ovom sistemu srpske duboke države i jedne nakaznosti svako od nas može biti cilj. Istina nije sveta, u tom svetu istina je višak, nešto što se odbacuje, nešto što se baca u blato i na što se najpre mora zaboraviti. Istina je ono što vam saopšti Pink, Kurir, Informer i ta satanistička bagra. To je istina. Izdržati u vremenu sve ovo nije lako, ali s druge strane lepo, časno i otvara nam mogućnost da se vidimo, otvara nam mogućnost da se prepoznamo i otvara nam mogućnost da u ovom vremenu se odvojimo. Da se odvojimo od zla, da se odvojimo od te nakaze satanske i da joj, ako Bog dragi da, stanemo nogom za vrat. Do tada sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živeo.